Šta te nervira? Jel te on istripovao možda nešto? Pa istripovao te. Ma nije ovo. Sve mi se skupo. Bila sam i u apartman gde sedim u Rimuni, na Ranđo. Samo ti neki fleševi kroz glavu, verovatno. Treba mi neko da priča sa mnom. Evo sam. Van reality je, Brendone. A. Brzo će kraj. Ništa mi ne znači. I sutra da bude kraj. Dobro, kontam da veruješ da te čeka komplikovana situacija napolju zbog svega. Ovako moje lično mišljenje da Marija smekšala malo što se situacije tiče. Ali opravdano te drži u toj nekoj neizvesnosti i distanciji. Jer njoj je bilo haos kad si sve ono rekla u afektu. Mislim, grozno. Grozno je, ali da. Ona bi svakako... Ali oprostit će ti, preći će preko svega. Tako da znam da te to muče i nervira. Jer ipak mama je mama. Šta god. Isto i meni krivo bude kad tako nešto se raspravljam. I onda se izvini mami. Samo iskulire, ne pravi neka dalja sranja. Ma nema što da pravim sranja. Većih sranja od ovog nema. Nisi bila tu, bilo je sad utorak, sranja, halas. Znam. Neviđenih razmjera. Znam, sve sam upućena. Ne mislim da je reality sranje, nego većka sranja od onoga što se dešava. Ne, mislim nema. Ljudi što prave sranje. To sam htjela da kažem. Da, razumijem ti. Baš sam u debelim govnima. A dovela sranje. Si liniju do savršenstva? Nisam rekla još. Još malo. Samo si se loše istripovala, nemoj te radi paranoja. Veruj mi. Stabilizovat ćeš se kad izađeš iz realitija. Po svim aspektima. Ali sviđa mi se kod tebe što nisi suicidna osoba. Znaš, nemaš to u sebi. Tako da, pregurala si ti svašta, pregurat ćeš i sad šta god te mučilo, a ne znam tačno šta. Sve i ništa.